A sada u organizaciji ambasade Italije, Italijanskog instituta za kulturu, prvi put u Beogradu organizuje se Dan italijanskog dizajna, koji se 2. marta održava u 100 gradova sveta. Jedan od gradova je naravno Beograd. U Mixer House-u biće održan okrugli 100 individua tehnologija društvo, a naša gošća Jelena Radovanović iz Italijanskog kulturnog centra reći će nam više o ovom događaju. Zašto nisi pročitala najavu? Zašto nisi pročitala najavu na italijanskom? Pa ne znam da čitam na italijanskom. Moraš da ideš kod Jelene da naučiš. Tako je, za početak vas čekamo u Italijanskom institutu za kulturu da vas naučimo italijanski jezik, pa da možemo i tako da se pozdravimo sledeći put. Upravo tako. I znači prvi put se održava ne samo u Beogradu, nego je dakle prvi put ovde se održava italijanski dan, to jest italijanskog dizajna svuda u svetu, u 100 gradova, na toj mapi se našao i Beograd. Znači u tom jednom danu, 2. marta, Italijanski institut za kulturu i ambasada Italije će predstaviti, dakle uzeti učešće u ovoj inicijativi koja inače potiče od Ministarstva spoljnih poslova Italije sa tim okruglim stolom koji će se održati u Mixer House-u. Okrugli sto će biti posvećen naravno dizajnu i arhitekturi, ali pre svega savremenom dizajnu, gde ćemo kao glavnog predstavnika iz Italije, jer u svih tih 100 gradova biće po jedan ambasador italijanske kulture. Dobro, ko će biti kod nas? Ambasador italijanske kulture kod nas će biti... Monika Belucci. Neće. Ne znam, je li otišla nazad? Da li je još uvijek u Beogradu? Otišla je Monika. Poslala mi je poruku sa aerodroma, kao drago. Javila se i dobro. Ali dobro, nećemo sada o tome. Biće Nicola Di Battista, poznat italijanski arhitekta koji je inače trenutno direktor časopisa Domus, koji je poznat časopis o arhitekturi i dizajnu na svetskom nivou. A njegovi sagovornici na okruglom stolu će biti arhitekta Vladimir Lojanica, biće industrijski dizajner Marko Luković, biće modna kreatorka Dragana Ognjenović i biće arhitekta Zoran Đukanović koji će se tom prilikom naći u ulozi moderatora. Tako da oni će negde, da kažem, oslanjajući se na svoje iskustva i sopstvene vizije, će diskutovati o savremenoj arhitekturi, dizajnu, o mogućim kulturnim preplitanjima koja možda postoje između Italije i Srbije i, da kažem, preneće neka svoja iskustva, pre svega studentima koje očekujemo u velikom broju. Pa ima, da se preplićemo mi i Italija. Pa preplićemo se i, da kažem, Italija kada je dizajn u pitanju, ona neka željena meta, tako da dizajneri žele da idu u Italiju i tamo da rade. Tako da sve ono što vidimo u Italiji, što je potpisano kao Made in Italy, ne mora da znači da je zaista italijanski dizajner to stvorio. Kad pogledamo koliko je dizajn bitan danas, mislim, ova jedna stolica na kojoj sedimo ili šerpa ili bicikl, prosto dajemo je neki lep oblik i unosimo čar u sopstveni život. Tako je, pa sve mora bude lepo na oko kada kupuješ. Tako je, prosto negde se mešaju, umetonost i dizajn. Prosto dolazi i zajedno postoje na taj način. Znači, Srbija je postojana. Postojana. Jeste, od Rimskog carstva pa nadalje na ovim prostorima su mešale kulture. Mislim na dizajn, dobro. Sve i dizajn, naravno, o tome pričamo, da. Dobro, dobro. I arhitektura i dizajn koje čega, tako da Deja knjigu šake. Nego šta ću, ali pre toga mogu da odem na koncert. Možete da odete posle miksera. Znači u mikseru smo od 6 popodne, pa negde otprilike do 8, a u 8 u Tržnom centru Ušće počinje taj zabavni program. Inače, tokom celog dana u Ušću će posetioci moći da posete i da se upoznaju sa italijanskim proizvodima. Znači, bit će tu izloženi neki komadi nameštaja, automobili, vespe, prosto da se upoznaju malo sa italijanskim dizajnom, gastronomija takođe. Vina, gastronomija će takođe biti zastupljena. Da, a u 20 časova počinje zabavni program gde će se obratiti ambasadori Italije. Pozivamo vas, pozivamo i vas svakako i sve vaše kolege. Zabavni program gde ćemo čuti italijansku muziku, naravno, i u izvođenju dečjeg hora Kulturnog centra Beograd, u izvođenju operske pevačice Tijane Đuričić i u izvođenju džez pevačice Nevene Račić. Oni će svi da izvedu pesmu Volare, koju sigurno poznajete, na, da kažem, sopstveni način i još muzike. Izvode tu pesmu na sopstveni rizik, jel? Na sopstveni. Mislim da na sopstveni rizik uvek svi sve rade. Da. Dobro, pa hvala vam i hvala što ste sve to predstavili. Biće sjajno. Hvala i vama, sigurni smo. Sigurno. Dolazimo. Tako je.